Poštovani gledalci, na kraju ove 2019. godine nalazimo se u Palandičkom domu zdravlja. Pokušat ćemo da saznamo kakva je ova godina bila za ovu zdravstvenu ustanovu u našem gradu, ustanovu primarne zdravstvene zaštite, kakvi su planovi za narednu godinu, a ono što možemo slobodno na samom početku da kažemo da je dosta urađeno kada je u pitanju dom zdravlja u Palanci. Verujem da će to potvrditi i moja sagovornica, dr. Ivana Đurđević-Starović, direktora doma zdravlja u Smederevskoj Palanci. Doktorka, evo, 2019. je na izmeku, završava se, dosta je urađeno kada je u pitanju dom zdravlja. Ono što je, čini mi se, najznačajnije kad kažete za 2019. dom zdravlja je to preseljenje određenih specijalističkih službi iz nekadašnje medicine rada u centralni objekat u gradu. Da, pre svega dobar dan i potpuno ste u pravu. Mi smo ovog godina bila onako izuzetno radna i izuzetno uspešna. Uradili smo veliki posao, zatvorili smo tu famoznu medicinu rada koja zaista je bila neuslovna, pogotovo u poslednje vreme već su zidovi krenuli da pucaju, što stvarno nije bilo uslovno za pacijente, a i ni za naše osoblje. Početkom godine, odnosno u martu, smo započeli sa preseljenjem medicine rada, odnosno lekara specijalističke službe, a potom nastavili sa lekarima opšte prakse i oni su izmešteni, već svi građani znaju gde se nalaze. Preseljenje laboratorije je bilo planirano za nešto ranije, za tokom leta da se završi, ali neki tehničkih problema je vezano za struju. Znate, kad uđete u radove, ja sam rekla ove godine kao da sam bila građevinski preduzimač, a ne direktor doma zdravlja, kroz sve smo prošli. Znači, od kopanja kanala za grejanje, da kažem, postavljanje tih cevi za grejanje, instalacija električnih, vodovodnih, kanalizacionih, apsolutno sve faze gradnje smo prošli, tako da konačno laboratorija ove nedelje je započela preseljenje, znači do ponedeljka smo radili, u ponedeljak smo započeli preseljenje i, eto da kažem, danas završeno, danas je laboratorija ponovo počela sa radom. Zadovoljna sam, naravno, veliki deo posla je urađen, prosto negde, to je, moram da kažem, još na početku naših prvih razgovora, ja sam uvijek govorila da mi je zaista cilj da tu medicinu rada preselimo, jer je bila neuslovna, eto, mogu da kažem da sam negde ispunila to neki svoj postavljeni cilj. Laboratorija je sada mnogo bolja, mnogo uslovnija, prosto bliže je gradu, pacijenti će imati mnogo bolju zdravstvenu zaštitu, neće morati da odlaze niti preko pruge, niti od lekara opšte prakse, da odlaze u laboratoriju da daju analize, pa onda da odlaze po te analize, deči školski odmah iza laboratorije, tako da ukoliko je pedijatru potrebna kompletna krvna slika, što se brzo dobija, on može da uputi pacijenta, znači da majka spusti dete, da uradi analize i da se vrati kod pedijatra sa tim analizom. Znači, prosto izuzetno se poboljšala funkcionalnost samog doma zdravlja, odnosno zdravstvenih usluga koje mi pružamo. Takođe sam zadovoljna brzinom koje je urađeno preseljenje, jer i sami znate, laboratorija je velika služba. To su brojne mašine, veliki biohemijski aparati, mnoštvo njihove opreme, tako da je to učinjeno sve za dva dana. Sredi četvrtak smo prosto negde vršili ta finalne pripreme. Juče je bio serviser koji je proverio aparat i danas im je aparat u funkciji, tako da je to danas laboratorija radi. Ja moram da kažem da ne znam koliko su pacijenti obavešteni, jer mi nismo mogli juče da kažemo da će danas laboratorija zvanično raditi, jer prosto, verujte, serviser je sinoć završio u 8:30. Nije bilo prilike da objavimo, ali svi koji su otišli danas u laboratoriju mogli su da dobiju uslugu vađenja krvi, eto od ponedeljka, da kažem, zvanično radi biohemijski aparat. Svakako dobra stvar i za pacijenta i za vas lekare ovde u domu zdravlja, dakle sve na jedno mesto i službe opšte medicine, ali i tu i hitna služba i specijalistički pregled, pa su na neki način i pacijentima je mnogo olakšano. E sad, da bi se efikasnije radilo, potrebna vam je i oprema. Tokom godine smo vas i obilazili i zabeležili i brojne donacije i nešto možda i nismo zabeležili, a sigurno je olakšalo rad svima vama. Da, pa i ove godine smo nastavili sa donacijama zaista od nekih, ne mogu da kažem manjih donacija, ali donacija koje pacijenti ne primećuju. To su donacije klima, donacija frižidera, donacija mnogobrojne računara. Imali smo, eto da kažem, ono što je pacijentima zaista bitno, od zadužbine Nikole Spasić ponovo smo dobili donaciju i to je jedan EKG aparat koji ima onako poprilične vrednosti. Ja sad, ako govorim o ciframa, mislim da je negde oko 300.000 dinara, to je dobila služba hitne pomoći. Nov, savremeni, sa kompjuterskim zabeležbama svih EKG-ova, tako da izuzetno značajna donacija koja olakšava rad hitne pomoći. Prosto da kažem, trudimo se da onoliko koliko možemo da
obezbedim za dom zdravlja najbolju moguću opremu koju mi možemo da priuštimo. Pa sad, da li ćemo kupiti ili ćemo dobiti od donacije, gledamo da se snađemo. Svakako, to nije kraj, mi pišemo i dalje projekte vezano za mnogobrojne, da li za sanitete, da li za ultrazvučne aparate. Svakako, sanitet nam je potreban, nisu baš u najboljem stanju, dosta se kvare, ali nažalost još uvek nismo dobili ni jedan sanitet, niti kao donaciju, niti od osnivača. Takođe imamo problem, ajde kažem uslovno problem sa ultrazvukom. Imali smo ultrazvučni aparat na ginekologiji koji je iz, ja slagat ću vas, da li 89 ili tako nešto. Dovodili smo servisera, on je rekao da prosto taj disk koji je potreban za pokretanje tog sistema više ne postoji. Znači, ne postoji mogućnost da se nađe. Tako da nam je ultrazvučni aparat sa ginekologije isključen, stavljen van funkcije, a svi ultrazvučni pregledi se obavljaju u ultrazvučnom kabinetu. Znači, postoji ultrazvučni kabinet gde svaki ginekolog ima, kako bih vam rekla, u principu to je isto kao što je bilo i na ginekologiji. Vi ste i ranije na ginekologiji imali, svaki lekar ima termin svoj za ultrazvuk, samo što sada više nije na ginekologiji, nego je u ultrazvučnom kabinetu. Sad malo pacijentkinje, da kažem, negoduju, ali prosto, ja ne mislim da su one oštećene, zato što svakako će dobiti ultrazvučni pregled, samo što neće u prostoru gde je služba za zdravstvenu zaštitu žena, već u prostoru ultrazvučnog kabineta. Aparat je u ultrazvučnom kabinetu mnogo bolji nego što je bio na ginekologiji, znači sa ultrazvučnom kabinetu iz 2000 neke godine. Tako da definitivno dobijaju bolju uslugu u smislu boljeg aparata. Ali svakako tu su i računari koje je donirala i opština Smederevska Palanka i pomoć lokalne samouprave je svakako veoma važna. Jeste, lokalna samouprava je donirala aparat, štampače, računare i štampače, računare i kompletnu opremu za jedan funkcionisanje informacijonog sistema, dečijim školskom dispanzeru, tako da sada funkcionišemo što se tiče njih bez ikakvih problema. Mi imamo probleme generalno u funkcionisanju tog našeg famoznog lekarskog kartona, zato što mi imamo, to sam možda već i pričala, imamo internet vezu pomoću koje mi komuniciramo sa informacionim sistemom i umreženi smo sa informacionim sistemom i na taj način smo umreženi sa bolnicom, kliničkim centrima, sa svim ostalim institucijama, odnosno ustanovama i imamo našu unutrašnju VPN mrežu. Problem je u našoj unutrašnjoj VPN mreži, jer da kažem, objekti koji nisu blizu doma zdravlja, već su teritorijalno udaljeni, znači to su otprilike sva sela, pogotovo Selevac, mi moramo da imamo, kao nekad smo imali pomoću antena, kako smo hvatali, znate, TV signal pomoću antena, sada tako hvatamo naš unutrašnji signal. To može da se reši isključivo i samo optičkim kablovima. Optički kablovi još uvek nisu prošli do sela, tako da mi trudimo se što bolje možemo da nam te antene stoje, da su dobro pričvršćene, ali znate, kad duva vetar i kada su vremenske neprilike, ta antena se pomeri. To ne postoji bolje rešenje od toga, kažem, osim optičkih kablova za koje mi ne možemo mi da izvajemo novac za optičke kablove da vodimo do određenih sela, već je to na Telekomu. Kakva je situacija kada su ambulante u pitanju? Evo, pominjete sela, ali tu imamo i ambulante koje su u centralnom objektu, ali i na koloniji, tu je dečji školski dispanzer, specijalističke službe, verujem da svi rade uobičajeno. Kakva je situacija u selima? Pa evo da kažem, posle dužeg vremena imamo potpuno stabilnu situaciju u selima, gde u svakom selu radi lekar, Ratari, Cerovac i Golobog imaju svakodnevno lekara, Selevac, Azanjik, Usadak, takođe svakodnevno u obe smene, i prepodnevna i popodnevna smena, na koloni su dva lekara, tu negde pokušavamo da kažem da uklopimo još jednog lekara ukoliko bude za to prilike. Poslali smo lekari na specijalizacije, tako da negde smo se stabilizovali, eto, mogu tako da kažem, neki lekari su se vratili sa specijalizacija, tako da smo, što se tiče brojčano lekara, naravno, lekara uvek fali barem još jedan da bi bilo bolje, ali eto, stabilni smo, samo da nam niko ne iskoči. Ove godine smo dali specijalizaciju iz opšte medicine, specijalizaciju iz ginekologije, krenuli su lekari na pomenute specijalizacije, obratili smo se Zavodu za javno zdravlje Požarevac za nove specijalizacije. Doktorka Milica Jovanović, koja je naš najbolji diplomac i koja je dobila sada i posao u stalnom radnom odnosu, kod nas pretpostavljamo će dobiti specijalizaciju iz pedijatrije, takođe smo tražili ponovo specijalizaciju još jednu iz ginekologije, specijalizaciju iz opšte prakse i specijalizaciju iz urgentnih stanja. Vidjet ćemo šta će Zavod za javno zdravlje Požarevac da odobri, nadamo se sve četiri, pa ćemo se mi nekako uklopiti sa radom.
Kako funkcioniše hitna služba, 24 sata? Pa dobro, dobro, da kažem, nemamo problema, negdje smo prevazišli, opet moram da pohvalim zaista lokalnu samoupravu, izašli su nam u susret, platili su i neka zaostala dugovanja iz prethodnog perioda što se tiče lekova, tako da nam je sada snabdevanje lekovima dobro, ne očekujemo nikakve probleme ni za praznike. Ranije smo stalno bili kad nađu praznici, a mi znamo da nemamo baš dovoljno, pa onda smo negdje onako u grču, da li će biti ili neće biti. Mislim da sada zaista smo u potpunosti snabdeveni sa lekovima, tako da eto što se toga tiče ne očekujem nikakve probleme. Što se tiče funkcionisanja hitne službe, ponovo i po hiljati put apelujem, ne pozivajte hitnu službu koliko zaista nije hitno, jer oni su tu u tim momentima kada se ljudski život spašava. Znači, nije hitna služba za visok pritisak, nije hitna služba ako vas boli glava. Znači, kako bih rekla, ajmo da ih pričavamo da budu tu za ono kad nam zaista, zaista zatrebaju. Ove godine i domovi zdravlja širom Srbije bili su uključeni u akcije besplatnih preventivnih pregleda, pa i vi u Velikoj Plani i domovi zdravlja uz bolnicu. Također ste obavljali određene preglede. Kakav je bio odziv naših sugrađana? Odziv je bio dobar. Odziv je bio dobar, tako da mislim da preventivni pregledi su urodili plodom onako poprilično. Mi smo imali, da, to je onako organizovano, ali smo bili sigurni kada će se organizovati, pa niste ni bili obavešteni, ali sugrađani su bili obavešteni i oni su odazvali i to će biti i dalje u januaru. Imali smo preventivne preglede spirometrije, znači u saradnji s jednom farmaceutskom kućom oni su doveli lekara pulmologa, doneli spirometar i onda je svako prosto mogao da uradi funkcionalno ispitivanje stanja pluća bez zakazivanja i išli smo pretežno one pacijente ponovo koji nemaju overene zdravstvene knjižice, na pacijente romske nacionalnosti, da njima damo priliku jer kod nas je spirometrija radi, ali morate da imate knjižicu za to. Tako da su i bilo nekih 30 i nešto ljudi je pregledano, tako da smo, da kažem, i mimo tih pregleda radili neke preglede, eto, za koje nismo stigli da vas obavestimo, a iskreno da vam kažem, ja sam se plašila, ako kažemo to, biće velike gužve. Prvi put ljudi dolaze, nismo znali kako će sve to izgledati, prosto i oko zakazivanja i oko svega, ali eto, kažem, 30 i nešto ljudi je pregledano i odlično je prošlo, imat ćemo to u januaru, pa ćemo na vreme obavestiti da ljudi mogu da se prijave i opet, kažem, uvek idemo na to da to budu ljudi koji nemaju overene zdravstvene knjižice, da bi mogli da dobiju taj preventivni pregled besplatno. Što se tiče svih ostalih predavanja i akcija, imali smo predavanje vezano za seksualno prenosive bolesti, predavanje za narkomaniju, borbu protiv pušenja, znači trudimo se da maksimalno budemo angažovani u toj preventivi. I moram da vam kažem, preventiva je, mislim da su ta predavanja negde urodila plodom, da se podigla svest ljudi o značaju preventive, a to vidimo po vakcinacijama. Ove godine je bila opšta pomama za vakcinama, sve vakcine koje smo dobili su otišle, novi kontingent koji je stigao takođe otišao, mi smo zaista bili iznenađeni jer ranije ste vi morali da zovete ljude, da ih animirate da dođu na vakcinaciju, a ovo je bilo udarno, sve je potrošeno. Ja mislim da je to pokazatelj da se podigla svest o značaju preventive kod naših sugrađana. Eto, govorili smo o tim lepim stvarima kada je u pitanju zdravlja. Da li ste možda nečim nezadovoljni kada je u pitanju funkcionisanje ove zdravstvene ustanove? Pa pazite, nezadovoljstvo uvek ima i uvek mislim da može bolje. Mislim da može, ajde krenem od doma zdravlja. Mislim da lekari mogu bolje da rade, mislim da ne pridržavamo se svi dovoljno određenih, ne znam sad da li su to definicije, da li je to moje mišljenje, ali ne pridržavamo se svi dovoljno toga da smo mi tu zbog pacijenata. Znači, nisu tu pacijenti zbog nas, mi smo tu zbog pacijenata. Pacijent je uvek u pravu. Ne zato što, kako bih vam rekao, neko ima problem, bez obzira koja je taj problem prirode, mi smo tu da mu pomognemo, pa možda samo da ga saslušamo, jer mi smo zaista tu zbog njih, mi smo lekari, znači nismo mi samo da mu damo uput i da on ode, nismo mi tu da mu napišemo lek ako ga boli glava, znači mi smo tu da se osetimo sa pacijentom i da mu pružimo svu pomoć, kažem, ne samo u vidu medikamenata, možda nekad samo i da ga saslušamo. Tim sam nezadovoljna, mislim da može da bude mnogo bolji odnos lekara prema pacijentima. Nezadovoljna sam pa negdje pacijentima zato što ne ispoštuju sve. Jer što bi jedan pedijatar rekao, roditelji dovedu dete i kažu mom detetu, nije naš pedijatar, ovdje da kažu, nemojte se ljutiti naše pedijatre, dovedu dete i kažu njega ima temperaturu i sve prepusti pedijatru. Pedijatar je tu da posavetuje, a roditelji su ti da ispoštuju sve što je lekar rekao, a ne
ma nema veze, ja mislim da je bolje ovako, onda će doći kod pedijatra i reći mi smo to uradili. Vi niste slagali lekare, vi ste slagali vaše dete. Znači negde da pacijenti malo budu savesni i da zaista slušaju ono što im lekari rade, što im kažu i da rade ono što su im lekari posavjetovali i negde da se taj odnos lekar-pacijent vrati na ono kako je nekad bilo. Mislim da mi uvođenjem zaštitnika prava pacijenata smo napravili jaz. Ako vi štitite pacijenta od lekara, kako bih vam rekla, taj lekar, znači vama ne misli dobro ako vi njega štitite od lekara. Mislim da lekar je tu da pomogne pacijentu i niko pacijenta ne treba da štiti od lekara, već samo lekar da mu pomaže. Da shvatimo da smo svi na istoj strani priče, da smo mi tu zarad dobrobiti pacijenta, da mu pomognemo, pa kažem, nekad taj problem nije medicinski, nekad je papirološki, nekad je paramedicinski, da mu pomognemo. Eto, to bi jako volila da u novoj godini negde svi konačno stanemo na istu stranu, da smo mi svi tu za dobrobit, zaista za dobrobit pacijenta. Želje za 2020. pretpostavljam da imamo malo više zdravlja, da budemo zdravi, ali da dom zdravlja funkcioniše besprekorno, da jednostavno budemo zdravi. Eto, čini mi se da je to jedna lepa poruka. Želja da nas što manje pacijenti obilaze radi lečenja. Mogu da nas obiđu da urade preventivni pregled, mogu da dođu da su nas se poželili pa nisu skoro bili, to bi najviše volela, a mi da radimo bez problema, bez tehničkih problema, da možemo uvek da im pružimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu, da im pružimo pomoć i podršku, ma koja vrsta ona bila. Doktorka, hvala vam najljepše za ovaj razgovor, srećni vam praznici, pa sarađivaćemo i u 2020. Hvala i vama i svim našim sugrađanima i pacijentima, sreća Nova godina i božićni praznici. Poštovani gledalci, sa nama je danas bila dr. Ivana Đurđević-Starović, direktor Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci.